Nekako iz sličnih stvari smo se i upoznali, mislim, tako što ti i ja smo se zapravo upoznali tako što smo se videli slučajno, gde beše, u McDamosovom? Da. U baru tamo u Knezu. Da. I brate, na kecu, ću budeš ko mene u emisiji? Hoću. Gde? Kosovo. Idemo na Kosovo, brate. Tebra, to je jedinstven primer hrabrog... Ispričam koja emisija, šta radiš? Da, to je jedinstven primer jednog hrabrog dečka koji je, ne mogu da kažem naivan, nego je hrabar i želi da uradi ono što u trenutku se dešava. On je krenuo do WC-a i ja sedim tu s ortakom i kažem, eno ga vaj. Ja sam znao muziku, pratio nešto, u tom periodu bio malo u realitiju i nakon realitija vidim vaj. I vaj mi prilazi i kaže, brate, hoćeš snimati neku muziku ili neki gastrohud? I rekao, Tebra, sigurno da hoćeš snimaš gastrohud. Hoću, brate. Rekao, Tebra, idemo na Kosovo za 2 dana. On kaže, idemo. I rekao, jebote, ili realno? Ne, sad se ja pitam kao, ili realno Tebra da me loži? I ja kao sedim, rekao, okej. Razmenili brojeve telefona i za 2 dana me zove lik i pita me kao, jel mi treba pasoš? Ja rekao, ne treba ti pasoš. Pa kao, brate, ili idemo na Kosovo? Rekao, idemo na Kosovo. A to je bio period kad je bila korona, kad su bile zatvorene granice, kad je bilo jako tvrdo, mi smo tad bili u najvećem gasu, snimali smo pod najtežim uslovima gastrohud, u stvari je tad i nastao, kad je sve bilo haos, korona, zatvorene granice, zima, policijski čas i vaj kaže, hoću. Ja rekao, brate, što volim što je ovakav gas. Brate, ja se samo sećam, pazio, on kad se vratio mi kaže, brate, ti ne veruješ. Ja ga zovem, on je čak bio, ja mislim da smo tad pričali prvi put, zvao sam ga na video call i on ko moraš da vidiš, to je zvao sam ga na obično, onako moram te zovem na video. I pokaže mi, kaže, ove, brate, na Kosovo, sa čorbom snijemo emisiju, ne verujem. Neka deca trče, vi napolju sečete neku hranu. Zar nema neka zanimljiva priča s granice, da nisi nešto verovao gde ulaziš? Ja samo znam da meni rekao, brate, ja tebi ko budem pričao ovo, ti nećeš verovati. Ja sam i tad mi je prvi put pričao za tebe i ostatak. Jesmo pričamo o tome? Sve može. Pazi, ja bih volao da prođemo tu priču, da imamo to može slobodno, sve cepaj. Unfiltered. Šta ti se ne svidi posle lagano sklonimo? Volio bih da krenemo to kako smo se upoznali, onda ćemo da idemo kako smo se spojili i onda ćemo da pričamo posle o tebi i o tvojim strastima i šta ti to umeš da uradiš. Kako ovo dobro zvuči. Ali, da, bili smo tamo i bukvalno kao će idemo na Kosovo, okej. I sad, meni u glavi, ja sad tek 10 minuta kasnije kapiram, mislim u tom momentu ne znam tebe kao čoveka, razumeš? I brate, idem sa nepoznatim... Čekaj, izvini, ti si prisut da ideš na Kosovo slikom kojeg ne znaš. Da, mislim, ja znam ko je Čorba, znam njegov rad, znam šta radi, znam da je dobar lik, ali ne znam te ovako, brate. Ne znaš da li je manijak i na kraju se ispostavilo da jeste. A Kosovo, organi... Brate, i sad ja 10 minuta ne, i sad ja tu bleo s nekim drugarima iz Smedereva i ovako sedim i ovako, jebote, ja stvarno idem na Kosovo, brate. Ja idem, brate, sa nepoznatim čovekom uveče, po noći, na Kosovo. I, brate, kad priđemo granicu, to je to, brate, vratno me šišaju na Ćelovo i šalju me na rate tamo negde. Ne bi ja to dao, nema breš. Nema Ćelovo, brazer. Šalim se, nije baš tako, šalim se, ja to malo sad hiperbolizujem, ali... Ništa, čuli smo se, brate, 2 dana posle. 2 dana smo se čuli posle i ja kažem Vaju, ništa se ne brini, dolazi ekipica po tebe, pasoš ponesi ako želiš. Ponesi pasoš ako želiš, ako ne želiš nema problema, ima rešenje za to. Ja odlučim da odem ranije na Kosovo kako bih se čekao kod sebe gajbi. To je bio dan pre Svetog Save, to je bilo 18. januar. A tad je Kosovo, ja sam razmišljao, dolazi Vaj, ajde, pošto u emisiji Gastrohud svako ko je gost mora da ima neku težinu. Meni nije poenta da dovedem Snoop Dogg ako Snoop Dogg nema težinu, okej, šta kao kuvam sa Snoopom ili kao tu je neko, znaš, mora da ima neku težinu i ja sklopim scenario to veče kad sam došao gajbi, razmišljam, tad je nisu deca išli u školu, išli su nešto kao online, Sveti Sava je na Kosovu, jedino i dan škole, jedino gde se deca raduju, tu idu kao priredbe, deca se okupljaju, vežbaju da pevaju, da glume, devojčice plešu. I ja rekao, sad nema škola, znam šta je meni značilo Sveti Sava, kad sam bio mali. Rekao, sad će dobijete najjačeg Svetog Savu, dovodim vam Vaja. Ja razmišljam ovako, spavam. Rekao, do jaja, idem dan pre njih dole. Osmislim ceo koncept kao da bude Kosovska olimpijada, pao je sneg, dolazimo... To je mnogo dobra ideja, by the way, to je meni bilo legendarno kad sam je brao. Brate, Kosovska olimpijada, brate, ja sam mislim dao to ime, ali tako nešto je bilo, brate, kao ti si smislio sve igre i kao saditi, kako to da se zove u pičku materinu, je rekao Kosovska olimpijada. I onda smo na kraju, brate, uradili ceo oni logo, kao olimpijada, brate. Da, na kraju je bilo prava olimpijada i poenta je bila da ja gajbi sedim i razmišljam, oni sutra kreću, Vaj, zatvorene su granice, ovo je sad kao fora, to se nije desilo. I trebao je test nam je trebao za granicu, brate. Znači, trebao nam je onaj PCR. PCR, da.
I Vaj dolazi pokupe ga moji ortaci, Đole, Sale i ne znam još ko je tu bio tu, naša ekipica Gastrohud, pokupili ga na granicu, nema granice, Vaj prolazi na neke puteve tamo Kozije, tamo vamo i on prelazi negde, u 10 je bio policijski čas i on i ja računam, tu je bilo negde sad... A čekaj, preskočio si malo, brate. Malo si preskočio, brate. Mi smo došli na granicu. I sad ja, brate, koji, znate svi kako izgleda granica, brate, znači ono, imaš, brate, znači onaj put, znači imaš, brate, prvo jedna strana, pa niča zemlja, pa druga strana, ali tako i to malo onako izgleda, znači ono, kao putarina, ali malo jače, razumeš? Brate, ja dolazim, kurim ti se 2 kontejnera, brate. Znači ona 2 kontejnera kao kancelarije. Ja rekao, brate, to je to. Seckuj me, brate, ja izlazim tamo i sad pređemo odmah i to je to, ja u šumu negde, brate, nema, a Vaj, ne stava, brate, razumeš, ono, to je to. I, brate, mi prelazimo jednu granicu i sad, ja stvarno nisam znao da se lepe na tablice, brate, ono, nalepnice, to stikeri. Meni to isto bilo fascinantno. Ja sam to tad prvi put vidio kad mi on pričao. I šta mi je... Tad je krenulo ta afera oko tablice, to je period. Da, šta mi je bilo najfascinantnije? Nema kompjutera na granici. Brate, lik vadi svesku. I ovako kao, kako zoveš? Andrej Milović, zapisuje me u svesku, brate. Ja ulazim, brate, ono, tehnički sad, mislim, sad šta je Kosovo i tako dalje, to je neka druga tema, ali ajde da kažem u drugu državu, pošto ima granica, ili ajde da kažem autonomnu pokrajinu, nebitno, odlazim, brate, znači na svesku, brate, ko na recku, znaš kao, evo ga i on, brate, ajde, recka, brate, to je to, prodavnica, pa će vratiš kad dođeš, ajde, brate, znaš, ono. I ništa, brate, mi dolazimo u 8 i sad, ono, mi dolazimo do kafane koja je tu bila odmah. Šta se dešava? To je bio baš, ono, meni neka tenzija, ono, znam, kreće policijski čas, ne znam kad prelaze granicu, da li će da pređu granicu, oni su prešli granicu na severu Kosova, ja sam dole na jugu, posle Gračanice, Gnjilane, i oni burazeru zabadaju u kafanu. I ja rekao, prešli granicu, nastavljaju pravo. Javi mi se posle pola sata kao, evo, mi smo u kafanu da se okrepimo, kao popijemo rakiju. Rekao, brate, jeste realni. Imate još sat vremena da stignete, kreće policijski čas, niko ne može, brate, da prolazi. Murija odmah zaustavlja i odmah pakovanje ide. I oni, brate, krećemo. I ja, meni tu tenzija još jača. Sad prešli su granicu, ali da li će da stignu do mene? Treba oko sat vremena, a bukvalno za sat vremena. I sad ajmo crveno, ajmo neki udes, ajmo ovde da malo maše put, prvi put su, šta su, kako su. I, brate, stoje ovako Sveti Nikola ispred mene i ja se krstim i kažem, Bože, ako sam išta greši u životu, ne mora da dođu. Ali ja se, Bože, mnogo trudim. I nije stigo. Ja se mnogo trudim, Bože, da, eto, sutra je Sveti Sava. Sveti Sava i ti pomogne ako neće Bog, razumeš, da stignu. Ja se organizujem da pomognem deci. Ako sam bilo šta loše uradio, sad me kazni, sad stavi tačku na sve. I ja se okrenem leđa ikoni, prekrstim si kao nek, sad ću da vidim šta će Bog da kaže. I stižu oni u 5 do 10. Ja rekao, hvala ti, Gospode Bože, hvala ti. I onda totalna druga kontra. Od u kafanu ludilo. Ne, ma kako politički čas ne radi ništa. Čekaj, reci mi, ili ničin ljudi mi problem na granici? Kao što si se istripao da neće prođu granicu i to? Pa zato što je PCR. Zato što sad oni su prešli granicu kako su prešli. Oni nisu mi ni dražili test. Ajde, već kad pričamo o tome. Kad pričamo o tome, na foricu su i stigli su. Bušit ćemo, slobodno sve pričaju. Pa ne, nema što da bušimo te, bra. Cimao sam ljude da ih puste da pređu granicu, pošto su tad bile zatvorene granice i tad nisi mogao da uđeš na Kosovo i da izađeš s Kosova, a mi izmoli neke administrativne prelaze kako stižemo do Kosova i iskoristili smo neke kredite koji smo imali. Nismo Indijanci pa od Murije da bežimo, razumeš, nego neke... Razumeš, i onda smo imali neke kredite koje smo potrošili na Vajvaja, a da usrećimo srpsku decu na Kosovu u enklavi gde nisu imali Svetog Savu. Pa nije bre, pa za Svetog Savu si potrošio, šta za Vajvaja? Da, za Svetog Savu sam... Za Svetog Savu sam potrošio kredite i ima smisla. Ali čekaj, kaži, brate, znači, to i deci je to bio najbolji dan u životu u tom momentu. Znaš kako, oni prvo deca nisu verovali da će dođe Vaj. Okej, ja sam imao zamisao i verovao sam da će dođe jer sam vidio, brate, da je hrabar i znao sam da će to da se desi, a sad da li ćemo da realizujemo, misleći da će da krene na to, mislim da će da se desi. I onda smo stigli kući kod mene i onda je meni pao kamen sa srca, to je velika težina, nosiš odgovornost. Ja sam pokretač cele organizacije Gastrohud, ja sam taj koji odgovara za sve što se dešava u našem pokretu, da kažem, ili organizaciji, i onda tako odgovaram i za sve ljude. I onda mi je bilo malo cimanje šta će i kako će se desi, ali kad su oni stigli, meni je bilo mnogo lako da sad, okej, pao mi je kamen sa srca, ja sam rekao, sutra ćete da vidite šta je prava zabava. Hladno je bilo, sneg je bio, ustajemo ujutru rano, ja i Vaj, to veče sastavljamo recept, šta ćemo da kuvamo, nismo imali ni jelo ili nisam uopšte ni planirao šta ću da kuvam, jer nisam znao da li će da stignu. Ali sećam se da ste povezali kao njegovu kosu pečurke i napravili ste neku klopu, više pečurak suze, tako nešto bilo, da? Pa gledamo uvek da nešto budemo kreativni, da iskoristimo naše fizičke
fizičke, mentalne, duhovne resurse uz pomoć kojih se predstavljamo. Jel te? I onda smo pečurke i onda smo napravili... Decu, brate, sve smo stavili, brate, sve smo skuvali. Da, nismo decu. Ne, šalim se, ali... Bio je sote s pečurkama, dimljeno meso s Kosova, pečurke sa osiromašenim uranijumom, isto s Kosova. Tako da je bilo, znači svima su svetlile okice kad su jele i našu klopu. I njoke, brate, njoke sa domaće njoke. Domaće njoke. Hladno puca, pusti me sad, vaj. Hladno puca, ložimo vatru, krećemo da kuvamo, deca tu trče, jure, radosni, srećni, niko ne vidi što je ladno, jedino ja i vaj, tebra, seckamo, pržimo, spremamo. Izvoli. Meni ovako ruke, ja sećam, brate, ja uzimam nož, brate, i sad ja trebam seckam luk, ti si mi dao zatak da ja seckam luk, i ja uzem seckam luk i u jednom momentu ne mogu stegnem nož. Ja ovako držim i ovako seckam, brate. Znači, razumeš, više ga ne seckam, brate, ovako, nego sad ga seckam ovako, brate, razumeš? Iz ramena. Jako zabavno. Ja sam baš onako, to mi je jedna od omiljenijih epizoda, svaki ima svoju težinu, ali cela ta realizacija, onda smo imali takmičenje, deca su takmičila na smisli neke igre, trčanju nazad, padaju, klizaju se, znači, plač. Deca nakon što jedu pečurke imaju da trčaju nazad posle pečurke. Svojom voljom. Bili smo i u treningu, ja mislim. To je prva epizoda koja je bila u treningu i ušla nakon toga što je izašla, jer je bila jako zanimljiva, specifičan sam teaser kad su videli Vaja na Kosovo od deca. Pored spomenika cara Lazara smo napravili dugačak stok gde su stali oko 50 njih. Znači, bukvalno smo preneli sve kod crkve, kuvali. Jako zanimljiva epizoda, ko nije pogledao, treba da pogleda, da oseti pravu radost te dece, čista energija, jer je Gastrohud, nema ništa kao montirano, nego na licu mesta stajemo i izlačimo ekspresije od ljudi, od dece, bukvalno što se u tom momentu dešava. I zato je i ta epizoda pokidala. Još jednom čestitam ti, Vaj, brate, što si skupio muda da dođeš. I onda smo, brate, posle te epizode ušli u trending i eto, Vaj je obradovao tu decu dole. Ta deca nosi jednu veliku uspomenu i šta je moja misao i moja misija, da ta deca na Kosovu i sva deca koja žive u nekim nerazvijenim sredinama, da na neki način ostavimo neku uspomenu, nešto što će oni da gledaju kad porastu, da im se nešto zanimljivo desi u životu, pored toga što žive u enklavi i stalno su pod nekom tenzijom, da imaju neku uspomenu, sutra kad porastu kaže, evo, desilo nam se nešto lepo. Dešavaju se njima lepe stvari, ali mislim da ono što mi radimo je samo mali neki začin još nečeg lepog. Slažem se s tom 100%.